pazi na misli. Misli su reči, reči su dela. Dela su navike, to određuje karakter, a potom su... Ma, ti si patetična, da. Sve je to kod tebe u tvojoj ludoj glavi. Budi kao ja. Primaj sve vreme glavo. Reci ono što oni zapravo žele da čuju. A dobiješ troje, četvoro dece i ne treba ti ništa više. Bogatstvo do krova. Nego se ti nama lepo udaj, pa deca i sve će da dođe na svoje mesto. Ajde. Trebaš i ti da se skrasiš. Znaš što da se skrasim? Da. Miri se, da sitiš se na sve. Šta misliš da ako se treba da se udam, da ću bolje da prođem u životu? Ubeći da više nećeš da me zajebavaš. Gde je moj dnevnik? Priznaj, 100% ga je tata spalio. Nu, da kjer nu poce, dečko. Nu poce vas kul. Sve što sam stekla u životu sa krvavo zaradili moji roditelji. Dala sam vam sve pare koje sam u životu zaradila! I reka sam ti posebno da uradiš tu sedimentaciju. Nisi uradila. Prestani da se smeješ, stvarno ti kažem. Znači, vidim kao neke jebene ovako male crviće, boli me glava. Gde da nisu mi uradili sedimentaciju, gde? Gde distrusija što se more na intame? Ma šta bre, moram da je trpim svaki dan! Preštite! A jedno čekam da idemo odavde. Nemoj se držati. Evo, opet se gušim. Mama! Budalo. Pa ga veš pulan psihologija ta inversa.